Dobro veče, moja je sreća i zadovoljstvo da pored sebe imam najbolju i najlepšu voditeljku, Anu Šupić! Hvala! Zadovoljstvo je moje što ovaj show vodim uz Zorana Pajića koji je srce i duša ove emisije. Nemojte, molim se, nemojte. Rasplakat ćete me, a nismo još ni počeli. Dobro, polako. I zato, dobrodošli u naš i vaš show Hajde da se volimo! Mi vas iz epizode u epizodu vodimo na jedno putovanje kroz svet emocija. Zapravo slavimo ono najbolje i najlepše u ljudima i slavimo ljubav. Slavimo ljubav, slavimo život, a večeras gledat ćete. Duvao vetar i leprša kosa gore od severa i mara me sve malo vidimo. Lako u narču, ona je bila leža, ali znaš. Izvini, šta imate od kafa? Espresso domaća turska nesi. U svakoj emisiji imat ćemo i duel dve muzičke porodice. Jednoj sam kapitan ja, drugoj Zoran. Publika u studiju imat će priliku da glasa za svog favorita. Večeras ja predstavljam svoju talentovanu porodicu Petrović. Petrovići, hvala, možete da se spremate, nastupate prvi. Zorane? A moja porodica za večeras je porodica Nikolić! Bravo, bravo, bravo. Divne toalete imate. A mi ćemo vas iznenaditi gdje god da se nalazite. Bilo da ste u kafiću, u parkiću, na poslu, šetate ulicom kako god, ili možda baš vas u studiju. Ana, hoćeš tvoju stranu malo da vidimo šta sve ima tamo? Može. Ajde da vidimo tvoja strana. Mislim da sam videla nekoga ko bi možda mogao da bude interesantan i porazgovara sa mnom. Dobro veče, želim kome? Dobro veče, Marko iz Kraljeva. Marko iz Kraljeva? Da. Marko, otkud vi ovde, sa kim ste došli? Sa suprugom Bojanom. Supruga Bojana, Bojana, drago mi je. Zadovoljstvo je moje, Marko. Zašto ste vi večeras ovde sa nama? Hajde da se volimo. Došli ste da se volimo. E, pa lepo, nama je baš drago. Kako ste se upoznali sa suprugom? Upoznao nas je drugar, da kažem, duga je priča, skratit ću samo, bilo je da provodađe u kontekstu, kao moraš da dođeš večeras u grad, jedna devojka se zaljubila u tebe, bla, bla, a onda istu tu priču rekao i njoj. Tako da je skockao sve. Koliko ste već zajedno? 4 godine i imamo 2 blizanca, Filipa i Stefan, 2 dečaka i ćerkicu Kseniju. Tako da... Mene zanima, ali Marko kasnio na prvi sastanak? Jeste. Jeste? Da, Markova jedna od glavnih osobina ili već kako da kažem jeste to što kasni. Tako da ja uvek posle tog sastanka kad kaže vidimo se u 7, ja računam 7:15, 7:20 i nikad ne budem spremna pre. Jednom se desilo da je došlo u 7 i da je bilo što kasniš. E pa dobro, Marko, ja sada već tebi mogu da otkrijem da je Bojana zapravo glavni krivac što ste vi ovde. Tako je. Osim što ćemo se svi voleti ovde, odnosno ti i Bojana najviše, mi ćemo tebe probati malo da ubrzamo. Jel može? Može, okej. Može, evo i kako, gledamo. Imamo stručnog asistenta Zorana Pajića. Gledamo način na koji ćemo mi to tebe ubrzati, a ukoliko uspešno izvedeš ovaj izazov koji ti Zoran bude zadao, na kraju emisije osvojit ćeš vrednu nagradu za svoju suprugu. Jel može tako? Važi. Zorane, scena je vaša. Jeste. Marko, dobrodošao na čas dikcije. Sad moramo budemo ozbiljan malo. Evo ovako, ovde ćeš sada videti nekoliko brzalica. Znači, pazi, sve mora da naučiš na pamet i sve da mi ovde brzo ispričaš. Ja ću sada ti kažem šta će da se pojavi. Ajmo brzalice, da li mogu da se pojave gde god da su? E ovako, imamo jednu jako, vrlo, nemoj čuti, sad ja pričam. Profesor priča, gde si pošao, smir se. Imamo ovako, riba ribi grize, pa gde ćeš sad? Ode mi. Mišu s pušku, mišni s pušku. Leži kuja žuta, ukraj žuta puta. Idemo dalje. Pazi sad, ovo je jako laka brzalica. Ja pasa pokraj zlokotlokopove kuće, gdje zlokotlokop kotle krpja, zlokotlokopovica ruča kuva. Okolo njih 303 zlokotlokrpčadi. Mislim, u čemu je problem? Jako laka jedna brzalica. Sjajno, sjajno. Imamo prigovor. Poslednja brzalica nam nije problem, ali prve bismo da se rešimo. Da. Pa malo slovo R mi je problem, ali nema veze i to ćemo da prođemo. Riba, ribi, grize rep. Marko, ali može? Može. Možeš iza naše scene odmah slobodno da vežbaš, pa ćemo videti tvoju tačku na kraju emisije. A mi idemo dalje. Sada ćete videti priču o snežnoj devojčici i hrabrom Jovanu. Ja sam Rogović Marijan, sela Ojkovice, opštine Nova Varaš. Ja sam Rogović Jovan. To je za mene najbolje i najlepše selo. U Ojkovici žive najbolji ljudi. Divni ljudi i još bolje žene. Ljudi su pretežno lovci, vole lov. Ja sam jedan od lovaca koji sam izvadio Marijanu od mrtve babe, što se smrzla onda u snegu. Ja sam imao 25 godina tada. Taj dan kad smo krenuli u lov, mi u lov obično idemo dole, niže i dole. Nikad nismo uda išli u lov. Ali smo naišli da pokažemo, ja da pokažem prijatelju gdje imamo imanje tu, slučajno. Sam i Bog tako namestio da se to tako desi. I tude kad smo naišli, onda smo vidjeli taj prizor. Prvi je Rade primetio, Rade Rogović. Samo je povikao, Marijane, šta je ono? Ona je bila već zavijana, pokojna Jovanka. Ona ima sestru, ono Mutanovićima, i bili kod nje u gostima. I onda su pošli kući, a oni su iz Tomića ovde. I tu je sigurno, da li je sjela se odmori, pošto je izišla odozda uz Brdicu, da li šta je bilo, ja ne znam. Ono je duvao vetar i leprša kosa gore od severa. I Marame se malo vidilo. A ova se mala zove Marijana, znaš. Ona je se javila, činila, znaš, ono neki glas je ispustila i mi smo potrčali dole. Ne znaš ni šta misliš, samo misliš kako da spasiš živo dijete. Ona je ležala baki na ruku, ovako u narču. Ona je bila ležala, znaš, kao u gnijezdu matere. Jedva sam izvukao ispod ukručene ruke babe, ona ga preda se. Sobno Jola, sina, dom što je on bio najjači i najmlađi, da nosi dole u kuću, da spašavamo djetetu život. U tom momentu ne razmišljaš ništa, samo razmišljaš što pre da dođeš. Ti lebdiš, ti ne znaš apsolutno šta se dešava s tobom. Jedino da spašavaš ono što se spasiti može. Kad god prođemo tude, setimo se toga, nije to mala stvar. Spašiš životinju pa se osjećaš lepo, neko li dijete. To ti je najsrećnije nešto u sebe. I dan danas mi je sreća kad pomislim na to da sam spasio nekome život. Pa kad sam vidio da je dijete bolje, to je neko zadovoljstvo sebe koje čovjek ne može da opiše. Sreću koliko ne mogu da ti opišem taj doživljaj. Prošle su godine, ona je porazila. Pa samo ona mene kumila, zove me kume u kumovskim odnosima. Kako? Sve sam ti rekao. Znaš, taj kod nas Srba je kao kum. To je to. I mene su suze tada udarila, ali eto. Nisam bio kod nje u Beogradu, ovdje u Varoši, oni imaju kuću tamo u Varoši i tu se viđao, tu se, tako da. Šta bio je rekao? Šta bio je rekao? Neki salet za život i šta bio je? Poštuj svakoga, nikome ne može činiti zlo, ako možeš pomogni ga, ako ne možeš prođi ga se. Neke je Bog upomoć njoj i njenoj porodici. To je želim, drugo ne mogu ništa. Marijana, da te Bog poživi i tebe i tvoju porodicu, da ti poželim sve najbolje. Ostanite sa nama jer ćete u nastavku emisije upoznati snežnu devojčicu ovdje u studiju. A pre toga... Idemo na... Zvezdu večeri! U svakoj epizodi jedna osoba dobije priliku da nam pokaže svoj talenat i zasija na našoj sceni. A svim našim zvezdama je zajedničko da su to obični ljudi van serijskog talenta. Večeras naša zvezda večeri, Marko Miloradović! Ja sam trenutno u kombiju, zato što se krijemo, mislim, neću nikog da uvredim, nego Arilje je manje mesto. I kad bude neko video ovu ekipu televizijsku, može odmah Marko da dojavi. Šta se dešava trenutno? Ovdje se krijemo, čekamo da gazda pošalje Marka negde, nešto da kupi, da bi mi mogli da upadnemo u taj kafić i za pola sata da namestimo GoPro kamere, onda dolazi Markovo društvo, oni će tu da navijaju. Znači, sad nas očekuje ludilo, ali prvo je bitno da nas ne vidi Marko. Mark, povučen, skroman, ume i da se naljuti s vremena na vreme. Veoma iskren, pošten i osoba od poverenja. Drugačiji je malo od drugih, uvek imao neki svoj tip, svoj stil, voleo da peva od malena. Dobar je za ovaj svet. Asist! Ajde bre, u rupicu gađe više. Tu, kad sam ušao u kafić, prvo sam video tebe i ti si gledao neku utakmicu i malo si bučnije gestikulirao i reagovao. Izvini, šta imate od kafe? Espresso, domaća turska, nes. A koji je espresso? Espresso jedan kao Marka. Mislim, ne Marka, nego koja zemlja? Gvatemala imaš, ne, Brazilija, Kolumbija, ništa, Peru. Pa ništa, dajem to klasično, znači to i vodu. I ti si tu počeo malo da me ispituješ, tu sam malo bio u šoku. Rekao, ali znam te sa TikToka, znam da si šaljivđija. Gazda, ali može samo da sedne na 2 minuta, ali nije problem. Sa mnom, neću dugo, samo me zanima nešto. Jeli, a čekaj, a ti jedeš nešto, a ti ješ slatko? Jedeš vapu? Kad mi je čideja. A koliko imaš čideja? 4 u mesec. 4 u mesecu? Pomislio sam da me možda nešto zna, namerno me, možda me prepoznao sa TikToka i možda me nešto zezna, eto. Kaži mi, od salata šta nešto voliš, šta jedeš? Od salata? Izvinjamo se zbog preći, da program. Imamo važnu vez za vas, a trudit ćemo se da budemo kratki. Želimo da obavestimo sve koji nas gledaju da će Marko Miloradović biti naša zvezda večeri! Kad ste izgovorili moje ime, ja klap, znači ništa. Rekao, šta je ovo? Mislim, onda sam počeo da povezujem u glavi. Toliko oduševljenje na njegovom licu, mislim, vidi se. Pa bio je šokiran, definitivno bio je šokiran i... Čekaj, ajde sad ovako, evo, tu su kamere sve. Dobro, ja nisam bitan, bit ću nešto. Vidi, samo mi kaži jedno. Jer ti shvataš da ćeš nastupati u našem šovu Hajde da se volimo i da ćeš tamo da pevaš i da će milioni da te gledaju. Prijatelji su velika podrška. I ovo danas što sam doživeo, to svaka im čast. Bro, uz tebe smo svi, znam da ćeš pokidati i vidimo se na nastupu. Volela bi da dođem u studiju da mu pružim podršku. Znači, baš bi volela. Marko je spreman. Lep, zgodan, mlad, talentovan. Ne znam koliko još da te hvalim. Ima li treme, Marko? Ima pozitivna trema. Pozitivna trema. Dobro, ali to neće uticati na glas. Pa ne bi trebalo. Koncentriši se. Imaš podršku. Ima, mama je tu, najveća podrška. Ljubi ga, majka. Sad će mama sa Zokijem da porazgovara. Ti se spremaj i izlaziš na scenu za manje od minut. Srećno. Držim palčeve. Zorane, šta kaže mama? Tako je, Ana, tu je sa nama i mama, Stanija. Mama, kako će izgledati ovaj nastup? Je li spreman? Pa, mislim da jeste. Da, znači... Biće božanstveno, nadam se. Vežbao je i sklekove i pevanje, je li tako? Da, uporedo. E, ajde mi to da vidimo. Dragi moji, dame i gospodo, naša zvezda večeri, Marko Miloradović! Taj što daš, nemam vremena, brz je dan, brzo izgaram što je sad. Reci mi da znam, nemam pojma što mi se događa. I nemam znanja da bar pogađam. Ja sam hipnotiziran, oh yeah. Ja sam hipnotiziran, oh yeah. Kiša je padala, a ja sam plakao za njom. Ulica tuga, ko moja tuga, ostaće u gradu tvoj. Ja znam da volim i da ljubim, ja znam da pevam i da snevam, jer ti i ja, dva smo sveta različita, jer ti i ja. Ko to zna, ko to zna. Kiša je padala, a ja sam plakao za njom. Ulica tuga, ko moja tuga, ostaće u gradu tvoj. Lepo, hvala. Bravo, Marko, bravo, Marko. Pesma kaže ja znam da volim i da ljubim. A ko zna da volim, mesto mu je na ovoj našoj sceni, pogotovo ako je tako talentovan. Hvala ti, uživala sam. A da čujemo da li je i mama uživala? Cakle se okice? Da, naravno, kao i uvijek. Ali stvarno, toliko emocije, ne možeš da veruješ. To su suze radosnice. I suze radosnice, bravo. I budite ponosni jer imate ovakvog sina, divnog sina sa odličnim glasom. Svaka čast. Hvala. Hvala puno, hvala. Marko, jesi ti zadovoljan svojim nastupom? Jesam, naravno jesam. Nama je dovoljno. To nam je najbitnije. Hvala ti, sigurna sam da te svetla reflektora i velike scene tek čekaju. Hvala vama puno. Izvoli. Zorane, mi nastavljamo dalje. Tako je, Ana. Nastavljamo dalje. Tokom emisije mi smo već čuli priču o snežnoj devojčici. Oni su se u međuvremenu i okumili i u kontaktu su, ali Jovan nikada nije bio kod nje u Zemunu. To se naravno promenilo jer smo ih mi spojili. Da vidimo kako. E pa, dragi Jovane, dobrodošao u Beograd, ali nisi sam došao, tu je i sa tobom tvoja supruga Marijana, je li tako? Jeste. Samo mi kaže, kako ste putovali, sve je bilo u redu? Dobro, super. Sviđaju vam se ove gradske, velegradske gužve? Da. Pa vi ste samo jedno čekali to da vidite. Jasno. E, recite mi sada, pošto smo ovde zbog Marijane, koliko se dugo niste videli? Imam 3 godine. Hvala vam što ste došli. Hvala što ćemo sada napraviti jedan lep trenutak ovde za Marijanu, ali da nas ne bi videli, ona je sad trenutno sa mnom, mi ćemo negde ovde se sakriti. Može? Može. Zdravo. Ćao. Ja sam Ana. Maja. Majo, kada si poslednji put videla Jovana? Ima dosta. Ima neko vreme. Samo sekund. Videla si šta držim u rukama, pa je pokrenula emocije. Šal i vunene dečije čarape. Jeste. Ti si imala i vunene dečije čarapice i šal na sebi kada su te spasili. Šal je za tebe, a čarapice su za tvoju decu. Hvala vam puno. Ovo je poklon od Jovana koji ti je poslao. Drugi rođendan koji slavim je 5. februar, zbog toga što sam preživjela celu noć u snegu sa svojom bakom. I to jutro su me spasili lovci, Jovan i Marijan. Da nije bilo njih, ne bi bilo ni mene danas, sigurno. Jesi dobro? Jesam. Nisam ovo očekila. Šta bi mu poručila da mu možeš? Dođi kod mene, dođi. Šta bi mu rekla sad? Da sam mu neizmjerno zahvalna. Nemoj. Danas imam 3 dece i naravno da sam najviše zahvalna Jovanu i Marijanu koji su me spasili. Emocije su uvek tu, kad god se pomene ta tema, znači uvek ovako odreagujem kao sad. Čuvajte ovo što imate, samo to mogu da vam kažem. I ostanite tako dobri ljudi, pre svega. A može? Hvala vam puno. Hvala vama što ste tako divni. I što ste podelili vašu priču sa nama. I ona je, verujte mi, inspiracija za sve nas. Hvala vam. Marijana, Tomić, Filipović, Snežna devojčica je večera sa nama. Dobrodošla. Bolje vas našla. Izvoli. Dođi. Pa šta je bi? Pa ti si opet zaplakala. Sedi tamo ovde, evo. Dok si gledala prilog, jel da? Da. Joj, ja sam, verujem. Koliko je ovo dirljivo. Lepo si rekla, uvek tako reagujem. Jeste, istina. Kako si bila nakon ovog susreta? Šta si osjećala? Kako je protekao dan, veče? Pa teško. Osjećaj je bio neopisiv. Ne znam šta bi rekla. Mnogo ste me iznenadili. Jeste se čuli nakon susreta? Jes. Kakvi su njegovi utisci? Okej, dobro. Ja samo da pitam, to je bio prvi put da je Jovan došao baš kod tebe u Zemunu. Ali tako? Kako ste proveli dan? Mi smo morali da idemo dalje, da radimo, a vi ste ostali. Kako je izgledao vaš dan? Jako emotivan. Ali je rekao da će doći ponovo brzo? Jeste. Jeste. To nam je drago da nastavite kontakt i da se viđate što češće. Naravno. Sigurno. Ne možemo da se ne osvrnemo negdje i na najvećeg heroja. Setimo se koji ti je spasao život, a to je tvoja baka. Jeste. Tako je. Ti si bila zapravo, baka te je svojim telom zaštitila te noći i grejala te. Jeste. Šta su ti pričali? Kako su te zatekli? A po priči lovaca koji su me našli, bila sam u zagrljaju bake. Bila sam dosta obučena i imala sam svoje opanke ispod glave. Ali postoje neke uspomene na baku, fotografije ili nešto što ti je ostalo? Da, imam fotografije. Ja znam da si, jako si mala bila, imala si svega 5 godina. 5 godina, da. I nesvesna situacija i šta se dogodilo. Marijana je u bolnici čuvala mesto u krevetu pored sebe za svoju baku i ja sam sigurna da ćeš zauvek čuvati to posebno mesto i u svom srcu. Tako je. Hvala ti što si podelila svoju priču sa nama. Hvala vama. Hvala ti. E da, jedna divna žena je rekla: moj Walkman mi je pod jastukom, zaluđujem se muzikom. Divni stihovi. A mi smo ovdje naravno zaluđeni muzikom i zato u svakoj epizodi imamo muzički duel porodica. Ja sam kapitan jedne porodice, moja Ana druge porodice, oni nastupaju ovdje, a publika u studiju glasa koja je porodica bolja. Ona koja je bolja, po ocjeni naše publike, ide dalje u sljedeći krug, a ona koja je pa manje dobra, oni idu malo da se odmore. Jel' tako, Ana, i da čujemo koja je to tvoja porodica za večeras? Apsolutno, sve si lepo objasnio. Nastavite taj aplauz jer idemo prvo da upoznamo moje Petroviće, a zatim ih gledamo i slušamo na našoj sceni. Ćao, mi smo porodica Petrović. Odrastanje uz dva mlađa brata je bilo na neki način zanimljivo. Moju porodicu bih opisao kao jednu vrlo ambicioznu porodicu. Moja porodica nije ni gradska ni seoska zato što smo mi došli u Žitorađu. I onda smo nekako iz obe sredine, mogu da kažem, poprimili te neke elemente koji su bitni za razvoj jedne porodice. Znači, osjećam nešto čudno u vazduhu, ceo svet na jednom jastuku, na postelji od punog meseca, pošto nikom se ovdje ne spava. Dobro, Milane, moraš malo da se jače bude. U našoj porodici najviše priča poterenja. Bez greške, 100%. Iz prve ruke. U našoj porodici najviše falšira onaj ko peva, a onaj ko peva to je Katarina. Tako da ja uvek imam taj neki strah što se nje tiče. Ko se najduže sprema za izlazak, mislim da je Milan u pitanju. Da. Ikad. Da, da. Ovo sada, što se trenutno dešava, bi bio nama prvi televizijski nastup. Vidimo se u studiju. Hajde, Jano, hajde, dušo, kolo. Petrović i sjajni ste bili, čujete ovaj aplauz, publika je oduševljena, a vi biste popadali od smeha da ste gledali u Zorana i njegovu koreografiju, da ste uspeli da vidite. Sreća nije vam bio toliko u vidokrugu. Zorane, da li imaš čime da nam pariraš osim tim plesnim koracima? Nego šta nego da imam, samo da se zahvali mojoj Jani, posvađali smo se kad rekla kuću da prodamo, tu smo završili vezu, tako da ništa, izvinite. Ne mogu kuću, što je mnogo, mnogo je. Dobro, a mi idemo dalje. Sada je došao taj trenutak da vidimo profili moje porodice Nikolići. Mi smo porodica Nikolić i naš Mile. Mile, tamo, kaži nešto. Mile. Mile! Moja ljubav prema muzici javila se još u ranom djetinjstvu uz mog oca, pre svega, i uz celu familiju koja se bavi muzikom. Od malih nogu ljubav prema muzici je bila očigledna jer cela naša porodica, familija je u tim vodama. Rođen sam bio u jednoj siromašnoj porodici u to vreme. Borba oko muzike je bila sva na meni, znači da vam ne kažem da sam kopao neke kanale i pomagao nekim ljudima da bi kupio prvu gitaru. Moj otac je pre svega pošten čovek i to je preneo i na nas. Jedan čovek koji kada vam da reč, tako i ostane, bez ikakve pismene dokumentacije o tome. Pa drago mi je jer sam ja kroz neki svoj period, kroz neki svoj život do sada ipak sve odgajio od muzike. Ipak je ta muzika nas i podigla i držala i u najteža vremena i tako dalje i tako dalje. Imam s čim, nemam s kim, imam kad, nemam gde. U ovom gradu za mene... Pa od nas u studiju mi pre svega nećemo, nikad ne idemo nešto da patimo, da li ćemo pobediti, da li nećemo, da ono. Želimo da se prikažemo ljudima kao jedna divna porodica i želimo da nam bude lepo, da ostane neka lepa uspomena i tako. Slavija, pa Vukov spomeni. Bravo, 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 bravo! Bravo, Nikolići, hvala vam mnogo, odlični ste bili. Odlični. Ana, ja sam našao drugu Janu, malo smo plesali, mnogo nam je bilo lepo, žao mi je što ti i ja ne možemo, zato što smo, jel te, suprotne porodice. Izvini, molim te šta da se radi, a sada je došli taj trenutak da vi glasate, vi, upravo vi, publiku u studiju, uzmite svoje telefone slobodno, evo, ja teo da dodam, ali nema veze. I dakle, glasate da li za Aninu ili za moju porodicu. Ali može, dobit ćete link i glasanje kreće. 3, 4, sad! A sada? Sada ćete vidjeti jednu priču o ženi heroju. Ona se zove Sandra Tomić. Svaki grad ima svog heroja. Svaka porodica ima svog. Sandra Tomić iz Veternika je jedan takav heroj. Ona je jedna od najhumanijih i najomiljenijih osoba u Novom Sadu i kandidovana je za titulu heroja ulice Novog Sada za 2020. godinu. Evo nas u Sandrinoj ulici. Malo su zbrkani brojevi kuća. Probat ćemo da je nađemo, čak nekog i da pitamo. Za sada u ulici baš ne vidim nikoga. Dobar dan, izvinite, treba nam mala pomoć. Treba nam Sandra Tomić, da li je poznajete? Čini mi se da živi ovdje u ulici. Da, ovdje dole nije pak kuća. Ali znate? Da. Poznajete se? Družite se? A, evo idealna žena za nas, sagovornik. Sandra je upoznala ljubav svog života, Darka, pre 28 godina i toliko dugo su već zajedno. Dobili su i sina Đorđa. Ali čista sreća nije dugo trajala. Pre 14 godina, spletom nesrećnih okolnosti, Sandrin suprug Darko je doživeo moždani udar i ostao potpuno nepokretan. Ali Sandra je nastavila da veruje u ljubav da bi održala porodicu. S obzirom da ste prijateljica, onda pretpostavljam da znate da je kandidat za heroja godine. Znam, ja sam je prijavila. Vi ste je prijavili! Eto kakva slučajnost, super. Koliko vama Sandra znači? Jo, mnogo, mnogo. Mislim, takvog prijatelja treba u životu imati. Svako slučaj. svi ono negdje imamo probleme ovakve, enake, svi se žalimo u suštini, ona ima više problema od nas sviju skupa, ali ona uvijek je strpljiva i spremna da popriča i da pomogne na bilo koji način, bilo razgovorom, bilo u stanju da sastuša, da uglavnom mi nemam pravo kukat kad vidim kako ona u svoj životu živi. Komšinica nam je pokazala gde je Sandrina kuća. Dobro, teško da ćemo upozvoniti. Dobar dan, Sandra. Moje ime je Ana. Hoćete da se obučete, da porazgovarate malo sa nama? Čekamo vas. Da se izvinjamo, moram s maskom. Naravno, naravno. Hoćemo ovako, poštovanje. Ja sam Ana. Ja ne poznajem osobu koja bi mogla da više zasluži od nje. Nisam upoznan do sada. Jesi ponosna na mamu? Pa normalno da jesam. Ja sam čula da ste vi jedna humana žena, da mnogo činite za građane Novog Sada kojima je pomoć potrebna i da se bavite humanitarnim radom, da imate svoje udruženje. Pa hajde da malo popričamo o to. Može, može. Ja sam jedan od osnivača udruženja iz drugog ugla. Udruženja okuplja osobe sa invaliditetom, socijalno ugrožene porodice, porodice sa 3 i više dece, hemofiličare. Odakle ideja za osnivanje udruženja? Pa, suprug je pre 14 godina ostao osoba sa invaliditetom, no kao pojedinci nismo mogli da se izborimo, pa je tako se i rodila ideja da se osnuje udruženje. A ime samo iz drugog ugla, pošto je moj suprug ostao osoba sa invaliditetom 100%, ostao je bez moći govora. Inače, ranije je jako lepo pevao. I sad iz kulica sve posmatra iz drugog ugla. Sandra se posle porodične tragedije skroz posvetila porodici. Napustila je posao i upisala negovateljski kurs da bi brinula o Darku. A jedina motivacija joj je bila da obezbedi budućnost za svoga sina. Ali ja uvek govorim, možda se i ponavljam, ali stvarno smatram da svaki čovek da uradi makar jedno dobro delo u toku dana, gde bi nam bio kraj. Svi smo mi na rečima, volim te lako reći, ali je teško učiniti. Kao žena zaista je heroj u svakom smislu. Svi smo heroji, ali ona, mislim, izdvaja se u masi. Meni mnogo znači da mi se neko tamo setio, gde je neko tamo prepoznao tegobu, muku. Ima mnogo ljudi koji imaju teškoće i kojima treba neko takav koji može da prepozna i da pruži ruku. Svi ljudi kojima Sandra svakodnevno nesebično pomaže su danas dali svoj mali doprinos iznenađenju koje čeka Sandru. Ispred svih tu je Sandrin sin Đorđe. On je moja i Darkova svetla tačka, moj pokretač svega. Da nije njega, ne znam kako bi sve pregurala. Prvo, dok je Darko bio u komi, kao što sam i rekla, nisu mi dozvoljavali da ga vidim. Ja to nisam mogla da prihvatim, da to, oni govore, to nije tvoj Darko, diše preko aparata. Ja sam rekla, nema veze, pusti me da ga vidim. I nju je stiglo sve, i umor, i bolesti, i sve, mislim, ipak 14 godina negovati tako teškog bolesnika je jako teško. Jednostavno, to je ono što ja kažem, mnogi ne mogu da me razumeju zato što nisu ostali pravu ljubav u životu. Tako da, ne znaju oni u stvari šta je to ljubav. Nije žrtva, nego je jednostavno poštovanje i porodice nas troje. Smo jedno. Sandra, mi smo ovde danas zbog vas, na ovom divnom mestu. Vidim i ne razumem. Ovde je poruka od svakog. Apsolutno. Hvala za paketiće, srećan ti život. Deca i njihovi roditelji. Joj, ja ne mogu da verujem, majke. Anja. Prvi put kad me je upoznala i kad me je videla, zagrlila me je tako ko da me poznaje ceo život. Hvala što si nas nahranila kada smo bili gladni, tvoje komšije. U moru bura i duga treba pronaći pravi put. Ako je žena stub, snaga i ljubav, koja je pokretač svega, onda si to, Sandra, sigurno ti. Vladimir Dačević. Dolazimo i do najznačajnijeg dela vašeg života. Mislila sam da će... To su vaš Darko i vaš Đole. Da. Bože, kako mnoge stvari nedostaju, nisam ni svesna. Evo i poruke. Hvala ti što uvek od ničega napraviš nešto. To nešto je uvek nešto najbolje na svetu. Hvala ti za sve u životu što činiš za mene. Beskrajno te volim. Ali ste me dokrajčili. Sandra Tomić je večeras sa nama u studiju. Dobroveče, Sandra. Dobroveče svima. Dobroveče. Davno je bilo ovo naše snimanje. Da, pre 2 godine. Skoro. Šta se događalo nakon ovog snimanja? Pa, nažalost, suprug mi je preminuo. Sin mi je otišao za Ameriku. Tako da su to neke novosti, da kažem, tako. Ja znam da kada sam pričala sa vašim sinom, još onda, tokom ovog snimanja priče koju smo videli, da je rekao da vas nikada ne bi ostavio samu sa tatom i otišao na put u Ameriku, iako mu je to želja. Da, ali takve su okolnosti da je morao da ode, dete ide svojim putem. Nadam se da ću ja jednog dana za njim, ako bude ostao tamo, naravno. Jer sad prepustit ćemo mladima da preuzmu udruženja, ako to tako bude bilo. Da li vas ta pomoć i zahvalnost zapravo drugih ljudi kojima pomažete gura i tera napred? Da, pa to su uglavnom prvenstveno moji đole, deca iz udruženja, naravno i odrasli iz udruženja. Prijatelji koji su tu za mene, drugarice koje su mi sad i ovde došle da mi pruže podršku moralnu. Tako da hvala svima od srca i do neba. Sandra, mi smo nešto vama pripremili. Jedno onako iznenađenje. Jel može? Može. Pogledajte tamo. Vi ste navikli da vas mi iznenađujemo? Da. I prošli put je bilo iznenađenje. Ne, mi volimo to da iznenađujemo ljude. Znate, to nam je u krvi i meni i Ani. Mi ne možemo dan da provedemo da nekog ne iznenadimo. Pogledajte. Zdravo svima, pozdrav iz Amerike. Ćao mama, žao mi je što ne mogu tu da budem s tobom, ali vidim da si na mesto na kome pripadaš. Svi trebaju da vide koliki si ti heroj. Hvala ti na svemu. Vidimo se. Stvarno izvinjavam. Sandra, ja još nisam videla sina koji je toliko ponosan na svoju majku. I ja sam preponosna na njega. Dobre. Sve je u redu, tu smo mi. Sve će biti dobro. Znam, mora biti. Tu smo mi šta god da vam treba, jer vi toliko ljudima pomažete i zaista ste naš veliki heroj za sve. A upravo zbog toga što vi nesebično pomažete ljudima, prijatelji naše emisije odlučili su da na neki način pomognu vama. Treba mi samo sekund vremena. Vi ste mislili to je to. Pa ima ovde još kod nas, to ne može da se zadrži samo jedno iznenađenje. Pa ne ide. Nije se završilo. Evo, slušajte sad Anu. Unika osiguranje, prijatelj naše emisije, vama daruje 30.000 dinara kako bi vam olakšalo svakodnevnicu. Hvala vam, stvarno, hvala vam od srca. Ali to ste zaslužili. Sandra, verujte mi. Toliko srce imate i to je negde se podrazumeva, barem mi tako mislimo. Hvala vam, stvarno. I što je najbitnije, ja se nadam da ćete uskoro biti sa svojim sinom. Da ga onako čvrsto zagrlite, ko što jedino majka to može da uradi. I ja se nadam. Siguran sam u to. Što pre, da može. A onda da nas pozovete i da nam se javite. Dogovoreno? Hoću, naravno. Hvala vam mnogo. Sandra, hvala vam. Samo vi nama budite dobro. Moram. Mi idemo dalje i to iza scene sada. Da vidimo kako napreduje naš Marko sa brzalicama. Ja pašem pokaj zloča krpave, gdje dočekam klopa krpave, doček vrata oko njih 303. Dobrodošli nazad u šou Hajde da se volimo! I došao je taj trenutak da vidimo koje će porodice ići u sljedeći krug, a koje porodica ide malo da se odmori. Ana ide da se odmara sa porodicom. Dobro, ajde ovako. Prvo da čujemo šta mislite koje porodice ide dalje. Ajde. Zokijana, Zokijana, Petrović i Nikolić i... Dobro, dosta. Što ste glasili? Glasili ste s hvala u svakom slučaju. Koliko čujem, gusto je sa glasovima. I tamo i vamo. Sad ćemo da vidimo malo levo pa desno. E, ništa, ajmo. Uzbuđenje raste, tenzija raste. Prezime, porodice koje odlazi u dalji krug takmičenja pojavit će se na našem led ekranu, a to je porodica Petrović. Tako je! Bravo, Petrovići, čestitam. Pripremajte vi pesmu za naredni krug. A vi čestitam, hvala vam na učešću. Lepo se odmorite i uživajte iza mene, molim vas. Aj, skloni se tamo. Nikolići idu u hotel Royal Spa, Banja Koviljača. Svaka vam čast da se odmorite, malo zaslužili ste. Hvala vam mnogo, divni ste bili. Hvala na svemu. Eto, pa se vidimo mi nekom prilikom. Možemo i u Banji Koviljači da zajedno pevamo. Ulepšali ste našu scenu, zaista. Dobro. Došao je i taj trenutak. Uskoro će se ovde pojaviti Marko sa brzalicama. Da vidimo šta će da uradi. A ako bude uspešan, dobit će upravo ovo. Ukoliko Marko Radosavljević uspešno savlada izazov, dobit će ovu sjajnu mašinu za veš od prijatelja emisije Tehnomedija. Došli smo do trenutka da vidimo da li će Marko biti uspešan u izazovu koji smo mu zadali na početku emisije. Bojana? Pa, mislim da će da bude odličan, zato što on uvek kad nešto radi, onda radi to do kraja i da sve od sebe, stvarno. Mislim da se potrudio. Držimo palčeve i navijamo i nadamo se da mu je neko rekao da je nagrada ipak za njega. Da je tu, da je tu. Ništa, gledamo šou Markovi Zokijeve brzalica na našoj sceni. Kreni se malo da te gledaju ljudi. Hoće da te vide, lepa ti to ciklama boja. E, ajde da čujemo, hoćemo da krenemo odmah. Hoćeš sa pampurom ili bez pampura? Pampur ćemo za kralj. Ajde, može. Dobro, hoćemo prvo da krenemo od riba. Može. Ajde da čujem. Riba, ribi, griz, red. Glasnije. Riba, ribi, griz red. Još glasnije. Riba, ribi, griz red. Još glasnije. Riba, ribi, griz red. Viči na ženu, ajde, brzo. Miš u spusku, miš u spušku. Brže. Miš u spusku, miš u spušku. Ne valja, ne smej se. Miš u spušku, miš u spušku. Idemo na sledeću. Žut. Ova je laka, ajde. Ajde, možeš ti to. Možeš ti to. Ide vreme, ide vreme, ide vreme. Zakantice sve. Šta reče? Evo ga papar. Pa dobar je, bre! Pa bravo! Ajmo dalje, ajmo dalje. Ova je najlakša. Ajde, krećemo odmah. A mora da gledaš. Nije naučio. Aj, gledaj. Ja paša pokaj zlota kovrove kuće gdje zlota kovrove krva i 303 zlota koštića. Šta god da je rekao, svaka ti čast! Veruj mi, meni je... Pa čoveče, meni je trebalo 4 godine školovanja da naučim ovo, a ti za 40 minuta. Bravo. Ana, on je bio fantastičan. Dođite, Bojana, molim vas... Bojana, ja mislim da je on zaslužio zagrljaj. Ja ću te zaslužio zagrljaj. Ajde, prvo zagrljaj. Da, da. Sjajno. Briljirao. Da, da. Rekla sam, znala sam da će da ako reši da hoće, da će da uradi najbolje. Da, da. Zaslužio si. Marko, da znaš, nagradu bi dobio, samo što si pristao i nisi pobegao. Da, da, nisam. Izvoli. A zaista si bio odličan. Dođite ovamo, pa što me bežiš, bre, treba te vide, bre, cela nacija da te vidi. Dođi ovamo ti, lepo, eto, tako slikate, ajde obraz uz obraz, ajde, kaži riba, ribi, grize rep. Riba, ribi, grize rep. Bravo, vidiš, R smo popravili. Da, da, skroz. Ovo ću ti vratim, svaka čast. Odlični ste bili. Mnogo mi je drago da smo se upoznali. Takođe i nama. Eto, zlo kod blokarča. Volite se, nastavite da radite ove lepe stvari jedno za drugo. A vi, dragi moji, nam se javite. Ukoliko imate neku priču, ukoliko želite nečiji talenat da pokažete baš ovde, tu smo za vas. Jer mi verujemo u ljubav. Verujemo u dobro. I verujemo u ljude. I zato... Hajde da se volimo! Ćao, ćao, ćao!